Predsednik Rusije Vladimir Putin izjavio je u petak da je ukrajinska kontraofanziva počela, što potvrđuje angažovanje strateških rezervi. Svi pokušaji ukrajinske vojske da sprovedu kontraofanzivu su propali, dodao je, ali ofanzivni potencijal postoji. Kako je dodao, poslednjih dana su oružane snage Ukrajine pretrpele značajne gubitke. Juče je konačno i predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio da su ukrajinska kontraofanziva i odbrambene operacije u toku, ali je odbio da pruži više detalja. Na pitanje novinara kako komentariše izjavu predsednika Rusije Vladimira Putina, koji je u petak rekao da su ukrajinske snage svakako započele svoju toliko najavljivanu kontraofanzivu, Zelenski je slegnuo ramenima i prezrivo podigao obrve, prenele su agencije. Reči ruskog lidera Zelenski je opisao kao zanimljive i dodao da je važno da Rusija uvek ima na umu da im po njegovom mišljenju nije preostalo mnogo vremena. Prethodno je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu objavio da je Kijev tokom tri dana preduzeo davno obećanu ofanzivu na raznim delovima fronta. Prema njegovim rečima, oružane snage Rusije osujetile su pokušaje ofanzive, naglasivši da su ukrajinske snage za tri dana izgubile gotovo 3175 ljudi. Oglasio se i američki predsednik, rekavši da se gubici mogu očekivati u ovim intenzivnim borbama i da Amerika namerava da se skoncentriše na ono što je neophodno da Zelenski dobije svu neophodnu podršku. Kako je preneo CNN, portparol Bele kuće John Kirby je izjavio da su gubici ukrajinskih snaga u ofanzivnim dejstvima bili očekivani. Prenose agencije i Sputnik.